Najvažniji aspekt 2021. godine biće kvadrat Saturna i Urana. Sadašnji ciklus ovih dveju planeta je počeo trima konjukcijama 1988. godine u znaku Strelca. Prva kriza je bila u vreme kvadrata 1999. Dalje u vreme opozicije 2008. i 9. godine su bili u opoziciji, a tokom 2021. će biti nova faza krize, što je kvadrat ponovo, i taj kvadrat 90 stepeni, ili tako, je aktivan skoro cele godine. Svi ovi aspekti se dešavaju između ovih Saturna i Urana, se dešavaju u promenljivim znacima. Znači, neophodna je fleksibilnost, bez obzira što su to vrlo teške energije, koje, kako da vam kažem, koje ne dozvoljavaju da se promena desi. Znači, fleksibilnost je neophodna. Pošto te fleksibilnosti nema, onda se pojavljuje njena zamena, a to je laž i manipulacija. Dakle, šta je tema kvadrata Saturna i Urana? Temu već slutite, verovatno. Radi se o napetosti između starog i novog, tradicije i napretka, starih vrednosti i reforme. Zato ovaj aspekt znači u stvari i anarhiju. Znači, neka vrsta anarhije je moguća 21. i 22., ali pre svega 21. godine. Znači, nepoštovanje zakona i nepoštovanje autoriteta. Da li je moguće sa druge strane da vlada, na primer, ne poštuje zakone? Naravno, s tim što oni to već obilato rade. Novost bi bila da to narod više ne poštuje, što je velika verovatnoća da će to biti. Dakle, ovaj aspekt je u stvari jako vrlo težak i fantastičan u nečemu, jer on omogućava ljudima da sprovedu nagle promene koje vode do oslobađanja od koga, pitate se, pa naravno od korumpiranih globalističkih vlada. Međutim, tu postoji jedan problem. Ja ću objasniti posle koji. Znači, zašto bi se neko oslobađao od vlada, je li tako? Pa zato što narod nema obavezu da poštuje zakone koje glasaju vlade koje nisu legalno izabrane. Sad je već jasno, tako, nekad je to bilo sakriveno, ali sad je jasno da nisu legalno izabrane. Narod nema obavezu da prihvati nasilno, je li tako? Pošto to ugrožava njegove osnovne slobode. Međutim, ove 2021. godine, dok je Uran u biku, znači postoji taj jedan problem, a to je da je Uran, koji je vladar Saturna, dok je Saturn u Vodoliji, Uran je u padu. I Uran je, recimo, bio u padu u biku od 1935. do 1942. godine, što znamo kao godine ratne i depresivne. To nisu bile revolucije tada. Eto vam jedan primer. Znači, moguća je neka vrsta revolucije, možda pre na nivou svesti, sigurno revolucija koja se odnosi na promene vrednosti, ali da li revolucija u pravom smislu, gde svrgavanja vladajućih struktura, ono kao kukama i motikama, nije jasno. To je malo teže. Zato je malo teže, ali u nekoj formi moguće, možda moguće, vidjet ćemo. Šta bi bilo najbolje od svega ovoga? Pa bilo bi dobro da čovečanstvo svesno prihvati promenu vrednosti, da uvede novi bankarski i ekonomski sistem, da napravi jednu crtu i da se svi dugovi redukuju potpuno, da se, recimo, pusti slobodna energija i tako dalje. Takva jedna vrsta reseta bi bila idealna za celo čovečanstvo, ali mnogi to ne žele, pa govore o ratu kao resetu. Ko bi to odabrao, pitate se, pa oni koji u principu već vekovima ratove izazivaju. Znači, rat je za njih neki, uvek je to za njih neki reset i onda se uspostavlja novi, u stvari stari poredak. Sad je problem u tome da taj stari poredak ne može više da bude uspostavljen. I u tome, kažem, je ta napetost prosto još uvek traje.